Poštovani gledalci, dobrodošli u još jedno od redovnih izdanja emisije TV Medicus. Ovoga puta pozdravljamo vas iz Aći Badem Bell Medic bolnice, inače prijatelja emisije TV Medicus. Vaš i moj gost u narednim minutima je doktor Bojan Marković, ORL hirurg, alergolog. Doktore, hvala što ste izdvojili vreme da pričate za TV Medicus. Hvala što ste me pozvali u emisiju. Kada smo se pripremali i dogovarali, nekako vaša ideja je bila da pričamo o problemu trećeg krajnika. Svakako pričat ćemo još, imat ćemo, nadam se, vremena, ali evo, zašto je baš vaša želja bila da pričamo o trećem krajniku? Je li to baš kod dece svakako? To je u današnje vreme čest problem i možda najčešći razlog zašto roditelji dovode decu kod nas u ordinaciju zbog upale ušiju, zbog problema sa disanjem, zbog povišene temperature. Kada pregledamo dete i kada se skoncentrišemo na problem, onda u stvari vidimo da najčešće je to situacija kad je akutna upala trećeg krajnika u pitanju. Kad je akutna upala, naravno, uvek imamo povišenu temperaturu, imamo često sekreciju iz nosa koja može da ide napred, a može da ide i pozadi, to je ono takozvano slivanje, što roditelji kažu, nakašljava se, sliva se sekret i često bude upala ušiju kao propratni sindrom. E sad, kada naravno ordiniramo terapiju, na kontrolama dođemo do toga da često imamo problem sa tim trećim krajnikom. E sad, taj treći krajnik, ili zovemo ga tonzila faringika, jer znamo da imamo i one dve nepčane tonzile, to je kad se otvore usta, pa ona dva krajnika sa jedne i sa druge strane resice, ova tonzila faringika se ne vidi. Inače, ona se nalazi u zadnjem delu, odnosno nosnom delu ždrela, kako bismo mi to rekli, razvija se od rođenja, a maksimum negde između druge i desete godine života, kada ona počinje da nestaje. Zato što završi svoju praktično prirodnu ulogu i svede se na svega nekoliko sluzničnih nabora koje postoje pozadi u nosnom delu ždrela. E sad, on se može se pregledati, može se dijagnostifikovati endoskopskim metodama. Mi to imamo kod nas u bolnici. To je malo neprijatna metoda, tako da samu proceduru čuvamo za malo stariju decu, malo saradljiviju decu, koje mogu da se na neki način primire i roditelji da nam pomogne, i onda i vidimo kako izgleda, ali suštinski treba razdvojiti dva pojma. To je taj akutni adenoiditis o kome sam pričao malo pre i hronično uvećanje praktično trećeg krajnika. E, kada ste rekli, doktore, akutni, sada šta to znači? Do kada se čeka, traje, da li je bolje što pre uraditi operaciju nego dovesti do tog hroničnog trenutka? Kao i sve procedure u medicini, pogotovo kad se radi o malom detetu, ne treba žuriti, znači treba ispratiti jedan prirodan tok bolesti. U određenom procentu, u najvećem procentu dece, se sve to sanira bez potrebe za bilo kakvim operativnim lečenjem. Znači, kao i svaka akutna infekcija, se leči naravno po antibiogramu, leči se antibioticima ako su neophodni, leči se evakuacijom, odnosno odstranjivanjem sekreta iz predela nosa, jer tamo gde imate zastoj sekreta, tamo imate uvek i
nakupinu i virusa i bakterija i alergena, imate proces koji treba sanirati, to je ono, oni takozvano važenje balica, roditelji mi preporučujemo nosko ili čak se roditelji snalaze sa usisivačem pa stave plastičnu aspiraciju pa vežu na usisivač i onda vade detetu balice, nazalne dekongestive. Znači, obično, u najvećem broju slučajeva, uz primjenu ovakve terapije dođe do sanacije procesa, odnosno smiri se temperatura, dete prodiše na nos i taj treći krajnik od uvećenog pređe u neko normalno stanje. Jer u najranijem uzrastu on praktično je odbrana, znači on nije nešto što tu stoji bez nekakvog razloga i funkcije. Znači, on praktično nas čuva od ulaska virusa, od ulaska bakterija, od ulaska zagađivača, od ulaska alergena. Znači, kad se on uveća i dođe do upale uz adekvatnu terapiju, kao što sam rekao, u najvećem broju slučajeva dođe do njegovog smanjenja, saniranja infekcije i nakon toga nema potrebe za operativnim lečenjem. Međutim, u manjem broju slučajeva ta prva infekcija bude u stvari samo ukidač, znači dođe do uvećanja trećeg krajnika koji se više ne smanjuje u svoje ne vraća u svoje fiziološke granice. Tu postoje različiti faktori od naslene sklonosti ka infekcijama, odnosno smanjenom broju takozvani tih sekretornih IgA koji su zaslužne za imunitet sluznice, onda često alergije iza svega toga stoje. U posljednje vreme se i puno spominje i GERB, znači vraćanje praktično kiseline, odnosno isparenja kiseline i želuca, i sve to utiče nepovoljno da taj treći krajnik se ne vrati u svoje fiziološke granice. I onda kada je praktično uvećan, onda proizvodi sve te njegove neželjene efekte koje može tu da ima. Pre svega, takvo dete kad vam uđe u ordinaciju, deluje neispavano, otvorena su usta, vidno umorno, sa vidnim disanjem na usta, znači ne može ni par sekundi da zatvori na naš savjet usta da bi mogla da diše na nos. Onda to dete je često bolešljivo, znači dobijem podatak od roditelja da bude u kolektivu svega 5 do 6 dana, posle mogu da vade to dete iz kolektiva, da dobija temperaturu, stvara se gocko-nepce, česte su takođe infekcije okolnih struktura, znači česte upale ušiju, česti traheobronhitisi, laringitisi i tako dalje. Tada dijagnostifikujemo praktično hronično uvećanje trećeg krajnika i tad je to indikacija za operativno lečenje. Možemo li da kažemo, upravo roditelji su sigurno bojazni, naravno, kada su deca u pitanju. Šta je najbitnije, u čemu se sastoji ta preoperativna priprema, koliko sama operacija traje i taj neki oporavak nakon operacije kod mališana? Da, kao i svaka operacija ima, da kažemo, svoje određene rizike i svaka operacija treba njoj, pogotovo kad je mali pacijent u pitanju, treba pristupiti vrlo, vrlo oprezno, jer prava na grešku nemamo, znate. Što se tiče preoperativne pripreme, naravno, treba uraditi osnovne krvne analize, treba odraditi
i proveriti sposobnost krvi da se zgrušava, što je jako važno, jer praktično ostavljamo ranu nakon operacije, treba odraditi briseve nosa i ždrela, jer ne želimo da operišemo u kontaminiranom području, odnosno prljavom području, jer vam je onda šansa za širenje infekcije u čitavom organizmu mnogo veća. Naravno, pregled pedijatra, to su osnovne laboratorijske analize koje mi i ono što je neophodno preoperativno činimo. Što se tiče same operacije, naravno, radi se o opštoj anesteziji. Ona se nekad radila u lokalnoj anesteziji. To je bilo vrlo, vrlo neprijatno i za samog hirurga i za pacijenta, jer bilo praktično bolno. Danas se naravno to ne radi. Radi se u kratkotrajnoj opštoj anesteziji ili sama intervencija traje desetak minuta. Znači, ne traje više. Treba voditi računa, zato što je taj treći krajnik negde u nivou kičmenih pršenova, tako da treba biti tu dovoljno radikalan da se otkloni to tkivo, a opet dovoljno nežan da se ne naprave povrede vratne kičme. E sad, možda smo dotakli jednu vrlo interesantnu temu, ali ajde, završit ćemo sam tok, pa ću se onda vratiti. Tako da skine se to tkivo koliko je pristupačno, ostavi se praktično rana koju mi ili kauterom ili neki često samo tamponadom, znači stavljamo neke tupfere pod pritiskom i to stane krvarenje. Znate, dete postoperativno ostaje u bolnici nekih par sati, otprilike 6 sati, da vidimo da slučajno, jer najviše se plašimo ranog postoperativnog krvarenja koje... Znači, to bude kao jednodnevna bolnica. Jeste, to je jednodnevna procedura, da, jednodnevna procedura, nema potrebe. Znači, kad se radi treći krajnik, nema potrebe da se bude preko noći, znači, dovoljno je da se isprati u prvih 6 sati, jer postoji opasnost, znači to je, da kažem, najčešća, na svu sreću nije toliko česta, ali komplikacija, to je rano to krvarenje posle operacije, koje kod malog deteta, koje se onako bacaka, naravno mi to pogledamo i ispratimo, ali možda se manifestuje i povraćanjem, jer praktično želudac ne može da vari krv, nego se krv izbacuje napolje i dete tog istog dana ide kući. Velika je razlika kod operacije trećih i kod operacije ova dva druga jezična krajnika, ta jer ovde praktično u ishrani, znači posle operacije, savjetuje se kašasta raslađena hrana, ali je mnogo manje bolno, znate, i deca to... jer tkivo koje učestvuje u gutanju nije oštećeno kao kod operacije sva tri krajnika gde učestvuju. Tako da je oporavak dosta lak i kad sve ide kako treba. Naravno, i često se pitaju roditelji da je sve prošlo kako treba. E sad, nadovezao bi se na samo operaciju, jer često roditelji nama dolaze sa pitanjem, jeste, da li pitaju da li treći krajnik pre operacije može ponovo da izraste, razumete? Što je manje dete i što se operacija vrši u ranijem uzrastu, to je šansa za tu opciju veća. I sa druge strane, mi nikad ne možemo u potpunosti da odstranimo tkivo trećeg krajnika. Znate, znači, u suštini operacija bi trebalo se zove adenotomija, a ne adenoidektomija. Adenoidektomija podrazumeva da smo kompletno odstranili tkivo. Međutim, adenotomija ne znači to, znači mi odstranimo deo tkiva,
Tako da uvek iz tih delova koji su zaostali može da dođe do hipertrofije, odnosno do vraćanja tog tkiva i ponovnog vraćanja problema koje deca su imala i javila prvi put nama na pregled i tako dalje. Tako da, e sad, naravno, po nekim najnovijim smernicama svako dete koji ima problem sa trećim krajnikom bi trebalo da bude i alergološki testirano na inhalatorne alergene, da u stvari otkrijemo da li se iza svega toga krije alergija, jer onda je treći krajnik uvećan prevashodno zbog alergije i infekcije, a nije uvećan samo zbog infekcije. Tako da kada odstranite deo tog hipertrofisanog tkiva, treba dalje nastaviti lečiti alergiju da bi se taj procenat povratka trećeg krajnika sveo na najmanju moguću meru. Eto. A koliko, recimo, posle ta deca smeju, jer znamo da ih roditelji paze, čuvaju, da se ne prehlade. Nisam vas pitala da li je prosto imunitet je nešto slabiji kod njih, pa i to jedan od faktora rizika i samim tim posle operacije, da li neke posebne savete upravo dajete kako se ne bi, kako ste rekli, povratio? Mi naravno i radimo operaciju da bi detetu bilo bolje. I dete obično, kada ima problem trećeg krajnika, je i bolešljivo. Obično, kada, to je jedna, da kažem onako, prednost ORL dečije hirurgije, gde vi posle operacije imate jako lepe rezultate i praktično vam se deca više ne javljaju u ordinaciju. Znači, od deteta koje je bilo bolešljivo, koje je bilo osetljivo, vi dobijete dete jedno koje je potpuno normalno, koje može da se igra, koje više ne liči na ono dete koje je bilo pre toga, jer sigurno kad imate hronično izmenjen organ u vašem organizmu, onda i celokupno telo pati. Naravno da je dete više osetljivo i da svaki virus zakači za njega. Što se tiče nekih posebnih mera, nema. Oni se vraćaju posle dve nedelje u kolektiv, znači vraćaju se kad se ta rana sanira, i oni su obično mali i toliko lako prebrode taj neki period te operacije da roditelji čak i ne, mislim, kažu da to je interesantno. Recimo, dete koje intenzivno hrkalo, koje posle roditelji dolaze pa slušaju da vide da li dete diše, jer počinje potpuno bešumno da diše, što je za njih, da kažem, na neki način novitet. Ali nekih posebnih mera ne. Gledamo, znači, dve nedelje, to je neki normalan period oporavka i odmah ih vraćamo u kolektiv, vraćamo u normalan život i oni se vrlo brzo dočekaju na nogice i budu potpuno izmenjena i poboljšana deca. E sad, naravno, deca koja osim, da kažem, taj problem trećeg krajnika bio neki uzgredan, koji imaju problem i sa alergijama, to je nešto drugo. Znači, oni, znatno poboljšanje se postigne, ali jako važno roditeljima skrenuti pažnju na početku da u osnovi svega stoji alergija i da je praktično on samo potkačen tim procesom i da mi eliminacijom trećeg krajnika ćemo praktično odstraniti i izvor alergena koji se tu nalazi, ali da alergiju kao bolest ne možemo ona ostaje. Ona ostaje prisutna i onda sprejevima, najčešće nazalnim kortikosteroidima, držimo proces pod kontrolom
koliko je moguće. Naravno, vreme radi za nas, jer dolazi do povećanja i struktura lobanje i struktura nosa, tako da disajni put se u velikoj meri širi i problem sam po sebi u velikoj meri nestaje što se tiče trećeg krajnika, a alergiju lečimo nekim svojim dalje putem. Da, samo nisam vas pitala, dete koje baš dobije povišeno, vi zakažete recimo termin operacije, dogovorite se i sa roditeljima i sada neplanirano, nepredviđeno, desi se da dete baš dobije visoku temperaturu, da krenu sve te tegobe, svakako pretpostavljam da se odlaže operacija, jel? Pa, naravno, znači, postoje, kao što sam rekao, postoje indikacije, postoje kontraindikacije za operaciju, naravno da je akutno infektivno stanje je situacija kada ne operišemo, kada saniramo infekciju i tu otprilike neki oporavak od 3 do 4 nedelje je neophodan i onda otprilike za nekih mesec dana planiramo, naravno kad se dete oporavi, ponovo operacije. Naravno, osim, da kažem, te neke fibrilnosti, tu su i određeni poremeći izgrušavanja krvi, isto tako, koagulopatije, su kontraindikacije za operaciju, znači, ali to... Da, da kažemo, febrilnost povišene temperature, da prevedemo znači, naši... Da, to febrilnost je u stvari povišena temperatura, naravno da dete odlažemo, jer... A šta se dešava ukoliko je baš problem sa koagulacijom, sa skrušavanjem krvi? Pa znate šta, to je sad... Koliko je to čest isto slučaj, nije, problem kod dece ili... koliko se susrećete baš sa time? Pa to je dosta retko, ali naiđemo, znate, naiđemo i zato je neophodno uraditi sve faktore koagulacije, znači pre operacije, znači proveriti u stvari sposobnost. I desi se da sasvim slučajno naiđemo na neke abnormalne parametre i tada naravno dete upućujemo dečijem hematologu da se situacija do kraja razluči, jer tada ipak operaciju trećeg krajnika stavljamo u drugi plan. Znate, ovo od bezazlenih do vrlo opasnih bolesti mogu biti vezane za krv, tako da tu smo vrlo rigorozni i svaka sumnja na bilo kakav problem, odlažemo operaciju dok se to ne razluči do kraja i onda, naravno, ako se je nešto što može da se iskontroliše i tako, radimo operaciju, ako ne, onda čekamo neko bolje vreme i tako. Sada ono pitanje istine i zablude. Mnogi roditelji nekako u tom strahu da mališane upravo podvrgavaju operativnoj intervenciji, anesteziji, nekako imaju taj strah, a mislim da ste vi zaista lepo objasnili da je to na neki način bezazlena pod svim ovim uslovima, ako se jeste predostrožnosti ispoštuju, pa onda ne znam, odlažu, odvode svoju decu i idu često na more, ne znam, da će im ta morska so to pročistiti, pa po dva puta godišnje. Koliko je to sada, da kažemo, se pokazalo? Da vam kažem, nemam iz svog ličnog iskustva, a i iskustva svojih kolega koje redovno razmenjujemo na našim, retki su roditelji koji ne poslušaju savet, znate. Ali često savet i bude i naš, ne žurimo za nožem, razumete? Znači, nož ima mesto i operacija kada se sve druge metode iscrpe. Znači, moramo da imamo dobar razlog, da se dete podvrgne tom stresu, tom šoku, ne samo dete, nego i roditelji, razumete? Tako da postoje takođe i granični slučajevi. Šta to znači? To znači da
je to uvećanje trećeg krajnika negde na granici. Onda čekamo malo. Da, vidimo da li će se možda i sam povući. Jeste, da li će se sam povući, da li će se dete samo izboriti. I onda, naravno, treba koristiti sve metode koje imamo, a to je, naravno, i terapija, tu se, recimo, svrstavaju nazalni kortikosteroidi koji su vrlo moćni, a s druge strane bezazleni, koji mogu da vrše čak i, mi ih zovemo, hemijsku adenoidektomiju. To znači kad je taj treći krajnik ni tamo ni ovamo, što bismo rekli, onda malo posegnemo za tim da vidimo da li će se, jer ti lekovi mogu da ga smanje, malo, razumete? E onda, naravno, i slana voda, i čekao malo da prođe vreme, i da dete stasa, i u određenom procentu se to stvarno povuče i izbegnemo operaciju, znate. Međutim, tamo gde je evidentno to uvećano i gde dolaze uvek, roditelji su nekako uvek raspoloženi, da, jer i njima dosadi. Da, njima, prehlade, temperature, odlasci kod lekara. Ne samo to, nego treći krajnik pravi, kao što sam i rekao, pravi problem i okolnim strukturama. To znači da treći krajnik i recimo srednji uvo su povezani Eustahijevom tubom. To je jedna komunikacija koja je kod dece, za razliku od odraslih, koja je, ta komunikacija je šira i horizontalnija i kraća. Tako da infekt mnogo lakše, kad kažem infekt, mislim na viruse, na bakterije, na alergene, pređe u srednje uvo kod dece nego kod odraslih. Zato mi nemamo, prvo se naravno smanji, nestane taj treći krajnik, a drugo je Eustahijeva tuba, kod odraslih je i pod većim uglom tanja i tako dalje. Tako da, prvo se oni uplaše, imaju česte infekcije u šiju. Te česte infekcije srednjeg uva idu sa visokom temperaturom, idu sa gnojem koji često probije bubnu opnu pa iscuri napolje. Tako da i njima, roditeljima je dosta, oni tačno znaju, meni kažu, evo doktore, ako ga vratimo nazad, opet će u kolektiv, opet će nam biti bolesno. I tako da zajednički, na neki način, jer praktično odluka roditelja je da li će se operisati ili neće. Znači, naša je samo savetodavna i oni, ima naravno i uplašenih roditelja što se tiče same anestezije, ali naši lekari su iskusni, rade sa decom, rade sa vodimo vrlo strogo računa o svim ovoj pripremi, tako da maltene mogu sigurno i bezbedno da uđu i dete se prati postoperativno, tako da kad se odluči... Pa doktora, prostite samo da kažemo da nekad intervencija stomatološka kod deteta traje duže od 10 minuta, kako ste rekli, kod krajnika, znači to je 10 minuta. Već kad je treći krajnik. Tako je. Već se provere sve te analize i nema razloga za neku brigu. Stvarno, imam stvarno lep odnos sa roditeljima i nisam primetio da uglavnom oni, uvek im ja i dam, to je neki moj pristup, uvek im i dam malo prostora, ne žurimo za nožem, međutim, to tačno vreme i to neko praćenje, 2-3 meseca vam pokaže šta na kraju treba činiti i sasvim je lepa saradnja jedna i lepo to uradimo i stvarno kad vidite da je taj jedan mali pacijent, kad kažu nema više ni upale ušiju, onda je onako zadovoljstvo i za vas da ste uradili dobar posao i da ste pomogli naravno i tom detetu i roditeljima, tako da jedna zahvalnost ORL dečije. Da, i da posle toga deca smeju, jel da, jedu sladoled, hladna pića, sve ono što im je bilo uskraćeno pre toga, da.
Pitala sam vas baš za imunitet, a pošto ste vi alergolog, evo mi ulazimo sada već u taj period alergija, šta savetujete upravo roditeljima čiji mališani imaju alergiju? Naravno, svako ko ima alergiju, bio odrastao, bio dete, naravno mora se javiti lekaru da bi se odredilo pre svega na šta je neko alergičan. Tu postoje savremeni testovi i putem kože i putem krvi da utvrdimo na šta su alergični. A šta je, recimo, sigurnije, bezbednije putem krvi ili one kožne probe? Nema tu ovako... Šta je bolje? Kako možemo da definišemo na neki način? Zlatni standard su kožne probe. Znači, kad mi u medicini kažemo... To je ono bockanje, ali tako, na nekoliko alergena? Ne na nekoliko, znači bude i 13 inhalatornih, recimo 13, odnosno što je dete, otprilike, što se tiče same alergije, naravno, deca kad se rode, nemaju alergijsku kijevicu, oni imaju one kožne promjene, onaj atopijski dermatitis, ekcem po obraščićima i tako dalje, koje je najčešće prouzrokovan hranom, razumete, znači ili mleko, ili belance, najčešće je to kravlje mleko na početku, ili belance, kasnije kako deca stasavaju, onda se naravno ishrana širi, pa tu imamo šargarepicu, pa kikiriki, pa neko koštunja ovoće i tako dalje. Znači, u tom ranom uzrastu se alergija manifestuje putem kože najviše i deca budu preosetljiva na hranu, znate. Negde od četvrte godine počinje se razvija alergijska kijevica. Znate, tad imamo te tegobe, tad je najveća manifestacija i tog trećeg krajnika i zapušenosti nosa. Tad mi tu imamo, da kažem, neki svoj posao i udeo, a to sam teo zaboravio da kažem, mi u medicini imamo naziv zlatni standard. Šta to znači? To znači da je jedna metoda koja je prvo izdržala test vremena. Znači, izdržala je test vremena, kožne probe su još 1900 i neke godine su imunizacija je započeta još 1900. godine, tako da i tad su počele kožne probe. Znači, po kožnim probama mi određujemo sve druge testove, koliko su kvalitetni i da li ih treba sprovoditi. Kada vama određena antitela koja su kriva za, recimo, prvi tip alergijske manifestacije, nestanu u krvi, vi ih i dalje još 3 godine imate u koži. Razumete? Tako da kožne probe su te koje su... E sad, tu postoje određeni limitirajući faktori, a koji su? Postoje pacijenti koji nikada ne mogu da se... žargonski rečeno, skinu sa lekova protiv alergije, onih raznih antihistaminika, sigurno ste čuli, za pressing i za... Kod njih je reaktivnost kože manja i tad radimo prevashodno testiranje iz krvi. Ja bih se nadovezao, znači, postoje pacijenti koji stalno upotrebljavaju antihistaminike i tad to kožno testiranje nije validno. Zašto? Zato što reaktivnost kože smanjuju antihistaminici i tad radimo testiranje iz krvi, koje je isto tako precizno i dobro i validno. E sad, i na osnovu toga, tih rezultata, mi onda određujemo terapiju. Da li ćemo samo medikamentoznu terapiju ili ćemo imunoterapiju,
Da, u jednoj od narednih emisija, nadam se, pričat ćemo samo o alergijama, da se vratimo i zaključimo emisiju ovaj, o trećem krajniku, da kažemo da roditelji ne treba da brinu, da se plaše, da slobodno mogu da dođu u Aći Badem Bell Medic bolnicu, gde vas očekuje ljubazno osoblje, vrhunski tim lekara i da možete zakazati putem telefona 011-309-1000. Doktore, vaša poruka za kraj? Što više dece. Što više dece. Što više dece. Ne mislim u smislu pacijenata. Zdrave dece. Ako nešto, naravno, treba, neka dođu, mi ćemo uvek pomoći i olakšati taj period odrastanja dece. Hvala vam još jednom za izdvojeno vreme. Već vas pacijenti i roditelji ovaj, čekaju i javljaju nam da, a i već je kraj emisije. Još jednom hvala vam i nadam se da se vidimo u nekom još periodu gde ćemo pričati na razne teme kada je ORL hirurgija u pitanju. Vama, poštovani gledoci, hvala na pažnji i hvala na strpljenju. Ukoliko ste propustili emisiju TV Medicus, možete nas pratiti na YouTube kanalu Danka Spasojević-Cimić, na televiziji Galaksija Čačak znate, utorkom od 20 časova, sredom reprizni termin od 17.45, subota od 16.15, na BTV televiziji. Svi vi koji ste na kablovskom operatoru, u MTS Supernova. Četvrtkom je premijera od 20 časova, repriza petkom od 8 prepodne i 14 časova popodnevni termin. Do gledanja pozdravljamo vas iz privatne bolnice Aći Badem Bell Medic iz Beograda, prijatelja emisije TV Medicus. Svako dobro!